O, dobro večer, drugovi i drugarice. Koji ti Evo došao? sad, streama, CSGO. Streamam. Treba reći onom tamo, kako se zove, da me malo šeruje čovjek. Ajde, vrlo, nema me jebat. Zombie Gringa. Sada još mi da mi dođe ponovo, ja bi se s nikad sretio. Ne znam koliko dođe sad ovaj Krakow 2017 Cobalt Souvenir. Sinoć 40 eura mislim. Šta? Onaj Souvenir Cobalt Krakow 2017. 2,5 eura. Udarit ću do nogom, aj krenem. A ne Sinoć može. 40 eura mislim. Ne možeš krenuti. Morat ćemo izgleda kupiti nove akaunte. Ne, da mi se opet rank dobija. Da mi svih boje sad sem. Idem sad i rank na ovom akauntu. Idi do Silvera. I snimaj. Prvo je do Silvera jedan doći, ja bi umro. Bilo bi mi žao. Pa jebi ga, šta ti su bote kurice. Objavio sliku, objavio ja screenshot s tim global. Dođem na Silver, objavim Silver 1. Šta je ovaj popizio bi ga, jel te mogu. Ne, mi bi rekli ovaj boosta, jel te mogu da Isuse boosta. Stream, hoću da ga vidim. Već neko gleda. Happy theorem. Obigiri. Idem početi na njemački stream, a trebat ćemo i bit će para ako vlata. Hello. Meine Freund. K'o to jebe? Ja im vidim tu milijuna. Šta neće neko ući, what the fuck? K'o to jebe? Ja im vidim tu milijuna. Ajde malo da se šerevo. Brate, šta je sa prokom? Šta šta? Šta je sa prokom? Da snima još li? Pa ne snima. Čuo, šta je bio? Pa zato što i... ima drugog posla. Kako mi spremam da ga... učem? Mene je jedan... bosanac napisao, šta me zajebaš, invitaš me u igricu koju nemam. Bila veliko oša pa došao. Udarit ću se nogom pa šotit ću. Šta je Karlo, još nije došla matična? Na, grafička. Grafička je došla, ali matična nije. Karlo, Roki. Rekao mi je Karlo da te pobjedio 16-2. 1-1. Je. Snimo je, snimo je. Lik je igrao kante zadnji put DRS prve. Snimo je, poslao mi video. Ovo si dobio rekt jebate. Ne! Usta, Isusa krvajbo, brš konj, ide, brš. Luka, si vidio ono žensku Ivona? Ivonica, šta je iz Srbije, šta se prima. Ko je? Ivonica. Ne znam, vidio sam jednu iz Srbije na Twitchu što se prima.
Pa ima jedna Ivonica tamo. Pa je moj global je na blage veze igrat. Pa da, Bosta na dobro. Ja sam najjači global je, bojte bojte. I ovaj... Ja ti jare, čere me malo. Ženska od streamanja je donacija kupila edukacija 500 eura, kupila nož Tiger Tooth M9 Bayonet. A džaba kad ne zna igra. Džavete. Pa slično to. Ima, pa da ima, ima ne znam koje skinove da ima. Pa ja bi nju stilo ovo CS jebate bog. E te sa skinovima, te nubine. Te ženske, baš bih volio igrat. Ja nemam preko njih. Pa kao, ko ja, kao što ja sam Goldnova 4, imao sam skinova, rođe moj, da... Dobar me kika kažu još 1 na 1, pa jebate bog. Još da snima, da stavim na YouTube. Ali realno kika ne igra loš. Pa ne igra loš, ali ja sam bolji. Ne igra bolje od mene da ga jebeš. Još da snima, da stavim na YouTube. Što tako? Šta si svršio na kiku sad? Aaaa, kruta mažda nije to, ali dlake sam si popukao na ovu. Di si popušio dlake? Popukao lik, ne ti snim sav svoj. Aaaa, di ti je brat? A 11.15 i da pitan KMG da ga pitan ja će os igrat. Ti si Arjen izaš? Ja izaš. Pa da. Da. Nisam boga. Jesi ga sigurno. Koji kurac, kako? Pa ne znam kako. Još niste nikog našli, pa jebam bog majko. Vitamo sve. Habibile, habibile, habibile lelele. Evo ga, ušao je. Još jedan MV. Isus te dragi, evo. Neću te igrat. To, gagoj, ajoj. Kreni, što stavljaj bre ti mater. Pa čekaj, ima... Pa šta će nam? Sad si glup, jedan ti mater, a? Joj, sad kad upadnemo, brate, su primova, pa ja ću se, ubit ću se. Pa upat ćemo. Ja igrao sad svojim iz Istre, likovima neki drugi sam upoznao. Likovi su, ja sam su prim i oni svi goldnovi jedan. I upali smo protiv LEM-ova i globala i su primova. Oh my fucking god. I dobio je vak ban usred gejma, ja, njihovi s njima. Aj. Pa lik je kak su, na warm upu sam ga uživio, nekak sam, neki Poljak. Vidiš, četvrta runda, account is convicted, i onda piše, sekundu poslije, njegovo ime kak je bilo neka, nemam pojma. Isperam permanent banet from official CSGO server. To sam puno puta vidio u životu. A to je jako često vidio u CS. Ma to sad nije niš čudno, to... K'o da vidiš auto na ulici. Biće ređa, biće ređa. Pa nije game u životu prošao bez ređa. Ja ga teralismo. Vidim. Vidio ovo, brate, pa da smo stvarni terori, jevac. Šta nije jebeno, a? Da. Čedo što mi ne radi skin changer. Au, brate, koji je rekao. Ja, koliko dugo nisam to čuo od nekoga cheater odmah. Na ovi su već vidim su primali. Ne, ijaj. A pobjet, suka. Mislim da nije roki. A na, odmah znam da dugo nisam čuo. Vidim.
kod auta, iš. Brate, reporte to odmah. Ne znam, nije kod megača. Gaj, gled koliko je učinik ima. Bra, a, mi je to. Pa da, cheater ste postali. Sad si čudite koji vrat, ko da prvi put sada si igrate. Boli ti bog majku. Pa štrkam više ovaj. Brate, da, kako da ne. Ma kažem, mi smo ovo zazludali, rođu majko nikak. Ja ću drenka tako bi igrao. Pa nema vez, još bolje. Na, da. Ovaj mahonom, kako su tako veliki? Neka. Pa da. Hello, Gage. Jesmo svi naši? Hello, jesmo. Pozdrav. Pa vidi se po mikrofon, nisi treba ni reći. Ko da si iz Rusije utekao? Ja, evo. Jok, jao. Big. Čuć. Puš. Ja ne ga veđu. Jedu. Ti. Ja HP ima. Ja ne kutija dole na ovu. Ja rampe. Ovi go u zant. Idem. Idem. Na sajt. Tu ti je. Slobodno idem, brzo. Trč, samo ide. Idem. Plantam za tunel. Šuti. Luka me spektaš. Sad ću te spektat. Brzo. Nemoj ga ubit. Neću. Te nuta. Za njega učiti ja tamo dole. Da, sajte hodam za njim. Čekam ga da me skužit, da ga van tapam. O ništa. No, kao neko normalan danas. Dozvam od snajpera da mi fama, ali jebem. Može. I jebem li ti, isa glupo. Bizon. Luka, dropao sam ti bizon. Slučajno sam ga. 1-2 B, ne znam. Jedan žice, što nemaš više flashat long. Što nemaš flashat long onak? Da. Nema iba. Brate, minus 34 samo. Koliko laže ova igra. Pomoć! Tu, još jedan. Jebem ti mati, škici. A jebo ga, ispit. I dvojica su CT. Dvojica CT. Kaj vuci? Ne. Dvojica su. Šta li se si našao? Niko spokoj. Nikako, nije dobro, niko, kad izgubiš to je naš najgore. Izgubit ću naravno. Htio sam uzeti pušku i jebi. I jeba pa pušku. Da. Gdje sam ribo izmislio? Okej, here we go, buddy. Kaže Burk Iko. Kako kaže, Iko. Kud si ti pošao? Šta si rekao ti? Kaže Burki Iko, kupi kalaš, Iko. Ja nisam rekao Iko. Sad ti jedan. Ja budala sviće me da pikujem ko u PUBG onak. Ja vidim nešto ne ide. Sjetio se da smo u CS-u. I think when I come behind. True. Bro. Ej, sad ti zabudio! Bro, mrtav. Plint. Tak se igra. Jedan je CT. Zadnji je CT.
3, 2, 1, dobit ćemo vam tamo sad. 3, 2, 1, i... Dođi jebo ti sebe. 3. Ej, joj, tijel sam da dođe long, baš bi ga vam tapo. Ovo je nešto nisi toliko jaki za sad, dok ne uključi Haksi. Da, još nisu uključio. Mark, imaš divo. Ima G2-ca, vjerovara. Nova 4, nema i bat. Znaš, imate eagle tu na pod ako ćete. Može se flashat, evo vidiš šta kenjaš ti. Smoke on long. Bre. A brate, moraš mene... Da, jebem ti mate, Rocky. Pa lik me maknu. Ajde u kurac. Auto. Mrtav auto. Mrtav je auto. Jeboli ti bog majke, ja sam... Još jedan. Nije mrtav, još jedan je. Čuvajte, ja držim leđa. Metal long. A nek planta neka. Aha, kod mene bomba. Planta za long. Zašto? Kako igra ovaj momak, oči je njiva. Šta reće? Oči si njiva. Da bi ja tebe to, šta čuo na tom mikrofonu, ko ne iz McDonald'sa. To je do tebe. Oči si njiva. Iz pičke. A ja? Svaka oče. Čekajte, da li... A nema šanse da znam više smoke ovaj za Xbox. Ajde pokušat ću. Nema teorija. Šta sam ja smoke, Bože da čuje. Bože da čuje šta sam ja smoke, Bog zna. Staneš ovde i naciljaš između ove dvi gore. Smoke sam ga, nema jezgo na te prebijem. Ozbiljno. Si ti jedan. Joj, ajde dojste rom kvojicu sam smoke. Ma da, minus 25. Gdje je otišla ova igra? Da. Šta uradi ovaj momak? Ajde dođi ono. Evo da bombu ja mi. Čekaj, paš bio. Mi ti dobro sjeda, jedan ja sad. Alo, ovaj laže. Kako on se tako brzo zamiče, šta je ovo? Jedan ti je CT. Flash, jeboli ti bog. Pisa. Kako što je lik tako brze mice, ko je mene spekto? Jo. Nemam pojma. Si u liku kako pikuje? Jesam. A glupo je što se zvuk podmile kad kupuješ ovog, klok, baš je glupo. Da, točno to. Onaj prije je bio prejeben. Nego stapa, jebem ti, igricu ti jebem. Jebem igricu. Orion čekaj li. Kad te ubije sa lore onda... Šute! Pušo mid, pušo long. Uzet će ovaj pet sigurno. Stuvi! Luka si me spekto. Nisam gledam ovoga, šta će... A uvijek mene spekto! Dražbe! Bečest. Evo, spekto. Evo, stijam... Čuvat će mi idem kret. Vidiš mu glavu. Koji kurat je ubio? Deskapea vrata. Zadnji deskapea ima. Nespam. Vrata je. Nisam. Ide prozor. Minus 87. Fejkaj. Smoke, puća smoke! Brate, koliko sam ja? Jebi ga. Ija, i ostao najveći noob. Ne može ga ubiti, ima deskape, ali. Pa jebo ga, boga jebo.
da pričam igra dva tjedna kako se spada. Pa ja jesam jebate bol, ja. Ma PUBG zaka nije jebate, ovo mi više zicira mi igrat ovo. Samo što sam uopće ušao ovdje da igra. I mene zavoli. Čuj ti. Če jebeni mikrofon, šta niko nema dobar mikrofon po igri? Aooo, pa daj, mora mene headat, jebem ti M4 A1S. Gdje je vam? Flash on short. Mit, gledajte kako me već skinu. Nije flash on, ček, nikad. 1B. Aj, B. Danje mitu. Imaš uga VM4 ANS. Ma dola će. Pobeđen je na platformu. Uzmi bombu. Jebo bog mater više. What the fuck? Ubio sam ga flashom, lol. Ande. Jedan kar, jedan armin. Kako gledaš tu nave, ti retarijano, koji ti kurac? Govorite kar, koji kurac? Ja mit, jedan short dolaze. Da su mit. Mid lik ima dual. A s kim ja u životu neću igrat ovaj CS? Lik duale koristim. Jak sam lika u životu s tim dualima ubio. Koji si retard, bok ti jebo dual, skoristiš. Dobaj mi scout. Neko. Se može spamat kroz ovo. Bravo za flash. Jebem ti krvavu majku i oca, pušaj mid više, pušaj, sve pušaj. Joj, ako mi ne dođe da upalim im bote i pa je pobit ću ih sve redom, ću ih gazit. Jedan ti leđa, Ari, dolazi. Jedan ti leđa, Ari, dolazi. A sad ti, pa kad, pa kako ti ne znaš, ili frič? Pa rekao sam ti leđa. Jesi ga ne ubio, jebo ga, bok me še. Prije sam ti rekao, još ti mi rekao da šuti, rekao sam ti. Vidi govna glupa ti me. Nisu jaki, jebo ga, bok. Nek' šta. Brat, sve on može. Jedan mid. Dva mid, dva mid. Če si imao put? Skao. Mid lig. Nice hack. Volver 1-1 mid jam. Šta te ne pušuje sad, daj. Jedan hit, ej.
Hajde, Miko. Dobar, kad ću ga dobiti na Miku sad. Jedan HP ima. Bježe da odlubit ćete sa flešom. Dvojice sto long. Ja ne mogu ništa, evo samo za Ruka, da vidimo se možeš pogoditi. Ja ću vam leđa. Si. Imate smoke? Smoka nešto. E, jesam. Smoka, jebate, boss. Jebate. Si ti Roki, idi Roki. Flasham. Pretrži sam. City je jedan. City, city. Bra, bra. Bra, Roki. Bajamo i nisam imao armor. Vidio ga ne da HP uzeli. Udarit će nogom. Ali noćiš tek. Kako su ga nerfali? Sada ne može, može. Daj meni 50-50. Od kad su ga nerfali, ja ne znam igrat se tekom, ali ajde. Pa nije. Vidjet će trčina. Koko! Di je na midu ili? Nije ni izletio, ja ga nisam ne vidio, lik mi sam u glavu. Evo vidiš. Nije. Tu ti je Luka. Kak kurac. Znači ja ga nisam ne vidio, on je... Sam... Ali točno znam kad treba pikat, ono. Ovi su ste jevo, ej. Pa šta se možeš se gore popest? Ja, jebem ti das 2-0, ja, da smeć od igre. Ja ovo neću više nikad želiti, ja sam da instalirat ovo igra majke. Idi nemoj kodat, ko geba. Ako bombe su sigurno. Evo ga čekaju. Ti spavljamo ja. To je penkalo, imaš tek najno. Mađave 50 evo. Na ti spavljamo. Ovo je nasluša, uzmi APS evaj. Ovo je lik nasluša, recili. Gon će ti možda doći. Neće, pa si ti jebog. Idi sad. Baš je glup jeba to. I stane na čisto. Ko će? Ja. Hvala. Čekaj, smuk. Pazi granata ovdje. Smuk na long. Ali tu jedan puša long jedan. Sa VP-om. Idemo lotom. Aj, pa moram ja zagnet svaku, pa moram. Jebem ti igricu, ti jebem. Pičko je. Ima sve i daja, čisto. Dođi stav. Ajde.
Mi je zanimi. Bravo. Al moram ja zagnat svaku rundu, ej, pa to bi bilo... Gdje sedem? Pa pina, ej ti pucam. Ne paša. To igrice, to igrice. Dvojica vode. Ako je 7 nubar u piću, neću uopće igrat ovo kad nisam igrao 100 godina. Neću ni igrat. Vazi kad džabe kuviš kad mi svako me ubije. Vidim imam 2-10, skoro svaku rundu sam umro. Prči, ja majko, mid doors. Minus 3 door. Ober. Samo jedan mid. A, bok. Da te gdje li gdje bio? Samo vidi ga. Šta će mi bomba, brate? Treba mi samo Zeus čust. Bolje s tim igram nego sa bilo čima ovdje. Ali nodi uđe ta AP, ovo je ljubiša da se čivo ne pašim s tim preko. Je ovo B je čisto, možda i B je čisto, jedan B, dva. Jedan ovo. Rešaj. Koji kurac? Flow down jedan. Da, ima ovo. Ja je lover, možda će doći na ti spawn. Slash je vonk. Pas da nije ovdje lijevo, ja mislim. Ali može pit. Ima neko ako od vas? Ima, Zeus. Pa leđa! Pa žuti pa! Pa leđa, ubi ga Luka. Leđe! Žuti! Pa šta radiš? Ja nisam mogao ništa, ja imam samo Zeus. Dvojice su ti pit. Oooo... Brate, pa oprešao si long na... na smoku, kre smoka si prešao desno i kako ti nikad nisi vidio? Evo uživajte ovdje, ja ga...